Prodaju se Ray-Ban naočale Aviator. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? No. Ste dobro? Ne razumijem. Imate nekakav čudan glas? Pa ne znam, meni sve zvuči dobro. Možda vam nešto nije u redu s mobitelom. Imam osjećaj da kada onako govorite da malo glas onako... Pa ne znam, meni izgleda. Može veza lošo ili nešto, ne. A nemate problem... Ili vam mobitel nije u redu, ne. A vam je s vama glasnice dobro? Meni je sve u redu, da. Dobro. Zovem vezano za oglas. Da, u vizu čega? Naočale. Da, reći. Pa evo, zanima me jer ja sam nedavno kupio avion. I sad, onako, kupio sam i kostim, pa bi želio te nekakve naočale tipa Tom Cruise, Top Gun. Pa gledajte, ja mislim da je to baš za vas. Koliko dođu? E sad, ja sam stavio cijenu, a sad sam ja u pokretu, pa sad ne znam je li ne, ali mislim da piše cijena, sad da ne mogu se točno sjetiti, pa da vam ne kažem krivo, ne. Ali evo, dao bi vam recimo, pa dao bi vam za 1000 kuna. 1000 kuna. A recite mi... Ma, meni samo nije jasno, jer vi imate tako piskutav glas ili jer to meni telefone radi? Evo, sad sam ja vidio, ne znam, možda je do veze, vi mi su, stvarno istina, zvučite mi kao nekakav cvrčak, kao nešto cvrči, e da, sad razumim o čemu pričate, ne. Nešto nije u redu sa vezom ili, ne znam, ili do mobitela, ne znam, ali nešto cvrči, da. Znači, vi niste cvrčak? Ne, kažem da vi zvučite kod cvrčak sada. Sada nešto, sad razumijem o čemu pričate. A kakav, da li vam je moj glas muževan kakav je inače moj muževan ili je glas... A vi ste muško. Da. Ja sam mislio da ste žensko cijelo vrijeme. Imate neki ženski glas. A vi ste, izvinite, mislio sam da ste žensko. Pa kako žensko, svi mi uvijek govori da imam muževan glas. Pa ne znam, možda, ne znam, možda do veze, ne znam, kažem. Ali vi meni imate glas kao, nemojte se sad naljutit, meni imate glas kao da ste bili na nekoj paradi. Pa kažem, ne znam, možda do veze, ali kažem, ne zvučite vi ko žensko, nego zvučite ko nekakva... Ko ženska baba, koja ima 60-70 godina. Onako, da. Ne, razumijete, ne kao neka djevojka, nego kao neka baba. Ženska baba. Razumijete što želim reći? Ne? 60, koliko godina? Koliko godina? Pa recimo, pa negdje, imate negdje, pa između 60-70 godina. Tak zvučite kao neka baba. Ja sam mislio da zove neka baba. A kako izgledam? Kako imate dojam da izgleda ta baba? Pa gledajte, sigurno imate maramu nekako. Ne, na glavi sigurno, ne. Da, a mogu ja sad vama reći kako vi meni zvučite i izgledate? Pa ne, pa rekli ste mi da ja zvučim ko, ja ne znam, ko neki pijanac, valjda, tak nešto, ne. Pa malo da, malo zvučite ko pijanac koji je jučer puno pio, glas mu onako puca... niste obrijan, da, zmazan ste. Da, kažem, baš tak sam i razumio da mi pričate, tak da... Znači, vi hoćete reći da sad pričaju na telefon pijanac i neka stara baba? Da, u biti neka baba se nazvala kao nekakvog starog pijanca. E, sada, tu možda nešto bude. Možda bude...
Možda se mi i na kraju i spojimo. Možda smo mi stvarno stara baba i pijanac. A moguće je to. Ja sam mislio što se tiče prode da nešto bude, ali da, nikad se ne zna, ne. Ne. A reci mi, puno piješ? Pa ne, ne. Nisam ja alkoholičar, ne. Ne, ali znam popiti, ne. Ne, znam popiti, tako da. A mislim, ko ne pije, ne. Kao vi ne pijete, jel, ne. E, sad vi hoćete reći da stara baba pije. Pa ne, pa sad znam da, da niste baba, ne. Ne, sad znam da ste, ja ne znam, ali da ste muško, ne. Ne. I to i muško, pravo muško. Da, i sigurno pijete, ne. Pijem, ne. Pušim, ako nista, ako ločem, pijete, da, pijem, kartam, da, kockam, drogiram se. Ne. Da, kažem, sigurno pijete kad nitko ne vidi. Ne, to sigurno, to svatko pije. Mislite da ja pijem kad me niko ne vidi? Pa da, ne, kažem, sigurno pijete kad nitko ne vidi. Ne. A mislite da sam već došao u tu fazu da pijem potajice? Pa to onda, to je već, može se reći, to je ozbiljno. Tad već to, onda možete postati alkoholičar. Ne, kad čovjek već pije potajice, onda već je alkoholičar. Kažem, tak se počinje. On počinje skrivati po ormarima, po džepovima, ne. I onda to čovjek odvede u alkoholizam, ne. I onda to je već, to nije isto kao, ono, popiješ i tako, ne. Ne. A recite, volite vi glazbu? U glazbu? Pa tak, znate, ono, znači, čujte, ne, ono, veselica i to, ne. A volio bi baš sa tim vašim glasom čut kako pjevate neku pjesmu, onda ću ja vama ko stara baba otpjevati isto. Ma, ne znam vam ja pjevati, tako, ne, ne. Ne, ja samo znam veseliti, slušati, ne, a pjevat to. Do toga ništa, ne, nisam ja nikakav pjevač. Dobro, drago mi bilo da smo popričali, ništa, vi dođite kod stare babe, ja ću biti drago, drago će mi biti da dođe pijanac i eto, hvala vam na svemu i lijep pozdrav. Da, također. Bok. Da, ženja.